K15! Ma daj čoveče, mislim, totalno sam razočaran, Totalno sam čoveče, ovo je, mislim, sve sam razočaran, a država li je, kako da ne budeš razočaran? Od država sam razočaran, jedna Bugarija čoveče, viziva ni uveduje, mislim, kako da ne se razočaram, od država sam razočaran, žena sam, kakva žena, to je prevaziđeno, mislim, da se razočaruješ za sve koji čekor vara, koji znaš što pravi, mislim, onda familija isto, se razočaraš, deca u školama, ide tepački, svekoj den, mislim, stvarno sam na neki način i rezigniran sam, i razočaran sam, kako da ti kažem. Totalno sam razočaran. I od policija sve, komšije isto, kaže to. Onda sam razočaran, carina isto, carina, to toliko švercbe čoveče nafti, mislim, što sve ovako, oni se fatija sa polikolorove. I da ti kažem, pominav na igla, i se ja ovako heklom, pletom i super mi je čoveče. Znaš kakva je, relaksira, na pola malo ja tu kad džemberčinja, super. K15!